Trite se. Zdravo ljudi! Dobrodošli na naš kanal Srpski koreni Canadian Life. Ja sam Ana. Ja sam Marko. Mi smo došli u Kanadu pre 7 godina. Porodice smo sa 4 dece. I za sve vas koji ste prvi put na našem kanalu, danas vam pričamo kako smo mi završili u Kanadi. Da, što većina ljudi je komentarisala, koja je već gledala i subscriberi, pitali su već kad ćemo napravimo video, kako smo došli za Kanadu, mislim to sve naravno zanima. Svako ima svoj put, pa smo mi htjeli da vam, kako se to kaže, da vam... Pa da vam ispričamo našu priču. Da, jer svako je došao na različiti način i... Da, svako ima drugačiji utisak, svako ima drugačiji razlog zašto dolazi za Kanadu. Mi smo došli, eto, da se preselimo. Kako, ne znam, čim smo dobili treće dete, meni je već bilo onako muka svega, bilo mi je teško, nisam mogao da upišem decu u vrtić, morao sam da idem da se učlanim. I tako, i onda, jedno večer sam prolazio pa tamo, pa sam vidio njuške koje bleje, i onda mi je to bilo muka. Neko koga nisi teo ni preko ulice, da mu mahneš i da mu se javiš, samo mora da sediš s njim tu, da deliš isti prostor, meni je to bilo malo ogavno. I onda vidio sam već, odavno smo i celo društvo, kako i šta je, i 2014. godine moj brat je otišao za Kanadu nešto 2003. Da. 2013. 2013. Da, 2013. 2014. je ta firma opet došla za Srbiju, u jednom hotelu u Beogradu je bio intervju. I tako smo, prošao sam taj intervju i onda sam čekao i godina je prošlo je 6 meseci, godinu, onda 2. Ja sam menjao poslove, hranio porodicu, radio sam svugde. Umeđu vremenu smo dobili drugo, to je treće i četvrto dete. Treće smo, da, dobili četvrto i onda je već... Ja sam već digao ruke, našao sam posao u dobroj kompaniji i baš je bilo dobro. Ja sam rekao jednom priliku mani odavde u penziju. Pravo, i onda valjda kad digneš ruke, Bog ti otvori vrata. Kad pređeš nivo, kad si miran sam sa sobom da si tu desi, onda Bog kaže, ajme, i vozim ja kući s posla i telefon, stiže mi poruka od brata, kaže, pita gazda ovde, će da dolaziš ili nećeš. I ja dođem kući, Boga mi, znaš, nije mi bilo sve jedno. I onako smušen, pita Ana, šta je? Što si smušen, da nije bilo nešto na poslu, ja je pokažem poruku, ona je skakala od sreće. Tek smo dobili Uroša. I meni je bilo kao, gde ću se osniš 4 dece, čoveče, da idem za Kanadu, znaš, ja nikad se nisam odvajao porodice, malo sam ja motivac. I sve meni to palo i teško i ovo i ono i... Ali ništa, ona mi je rekla, onda zagrlila me, pogledala me, poljubila i rekla, ajde ti Mićo idi i ti nama budi jaka, mi ćemo da dođemo i sve će da budu u redu. Nikada nije odustala od mene. Dobro, možda bi mogao da kažeš ljudima za koji posao si dobio ponudu. Da, ja pričam, ne reče, posao koji je moj brat radio i ta firma bavi se, rekao sam, prikulicama, ja sam dobio posao trailer technician, mehaničara, početnika. To su šta? To su ovi... Mehaničari koji su specijalizovani samo za popravku transportnih prikulica šleperskih, od šasija, onih furgona, drajvenova, hladnjača, ovih što greju hitera, svega živog. Sve na engleskom rekao. Da. Onih ravnih i tako to, fledeko i ostalo, znači, totalno. Ja kad sam došao, imao sam radno iskustvo, ali to ću da vam pričam. Viza na koju sam došao je LMIA, to je Labor Market Impact Assessment viza, što znači da u Kanadi ako postoji deficit radnika koji su državljani Kanade, da, ili su već permanent residents, imaju stalnu boravišnu vizu i tih radnika nema dovoljno na tržištu rada, onda mora kako se zove, da se uvoze radnici. I ove firme
kojima se time bave i imaju taj manjak radnika, oni dobijaju od vlade te vize i garantuju za vas. Ja sam predao za vizu, čekali smo, imao sam posao, onda se čulo tamo, dobar posao sam imao. I onda se čulo tamo, kako se zove, da, već sam objasnio, čulo se. I ništa, dobijem ja otkaz, krenem. Zvali me iz druge firme, da sam pomogao ovom jednom dečku da se zaposli na moje mesto, zvali me tu da radim preko omladinske, da. Pa je kad sam ja otišao, on Jani doneo novac. Bio mi je potreban novac, jedan prijatelj mi je pozajmio igrom slučajeva. Ja sam rekao dolazim vraćati za mesec dana. Prijatelj poznanik, dobar drug, ovom prilikom ga pozdravljam, on zna ko je. Pozajmio sam dali 500 ili 700 evra od njega. On je rekao, ja sam rekao čim dođem za mesec dana, 2 vraćati, doći će Ana, doneće. On je rekao, druže, idi ti tamo, smesti se, dovedi decu, ženu, pa kad budeš sve, ti se seti pa pošalji. Kaže, ja toko potrošim na poslovnu večeru sa ovim klijentima. I tako je bilo. Krenem ja, čekali vize, papire, onda prevodi. U međuvremenu, ja čekam vizu. To je bilo nekih 10 dana kad smo krenuli to, kad sam predao i onda bi... Nije, čekali smo mi duže nego što je to sad to iščekivanje. Da, iščekivanje. I ljudi zovu, jesi dobio vizu, Ne, nego kad je to otišlo, kako beše ide? Ide za Beč. Tad je išli, jer ima kanadska ambasada u... Da, i kanadska ambasada je u Beču i onda ne može konzulat ovde da reši i onda se tamo ide to, da bi se to lupilo u pasoš. Ta viza da bi dobili. To je bilo 10 dana. Ja sam bio bez posla tamo vamo, tu pomogli su mi ti prijatelji iz te bivše firme. I Ana, onako mi u neizvesnosti, ona kaže, viče bre, dobio si vizu, šta sad, vibriraš i gotovo, tako bilo? Pa jeste, pa da, zato što svi zovu, pitaju, ali ide Marko, dobio vizu, šta se dešava? I onda ja objašnjavam da nije još čekao postavnicu, kaže Ana, ma nemoj da pričaš bre, kaže, urušiš frekvenciju, nego ti lepo udri, kaže, samo kaže da dobio. I tako je bilo. Stigne viza. Da, i onda kad si dobio vizu, onda su ti kupili, pošto firma je čekala da dobiješ vizu, da je sve u redu. Da, firma mi je kupila kartu, obezbedila mi je kartu. Da, u jednom pravcu. U slučaju da ne zadovoljim, kupili bi mi kartu u drugom pravcu. Ja sam došao malo kasnije, 2 meseca posle cijele te ekipe koja je došla, to nas je bilo 4. Njih dvojica su došli odmah, ja sam došao posle 2 meseca i ovaj drugi, treći, 4. lik je došao posle, da li 5 meseci, tako nešto. Da, onda kad idu papiri, onda je provera tu. Pošto sam ja bio u vojsci za vreme bombardovanja, bio sam u vatrogasnoj brigadi, u Surdulici, ovu priliku pozdravljam Surdulici, u vatrogasnoj brigadu. Za vreme bombardovanja, to je 3. armijska oblast. I onda, baš zato što je 3. armijska oblast, malo sam prošao kroz, kao što se kaže, proveru. Provere da je sve u redu. Da li je sve u redu, da li ono što sam naveo tamo, da li je tačno, da li nešto krijem, da li, znaš, veoma je bitno. I ništa. Kupi meni firma kartu, ja sedem na avion, meni je bio smeštaj obezbeđen, živeo sam sa 2 kolega. Tamo, to ću tek da vam pričam. Da, i firma ti je isto i kupila krevet. Nije neki krevet, ali krevet. Da, dobio sam smeštaj i kupili su mi krevet i namernice su nešto bile. Za prvih nedelju dana dobio sam alat sam dobio osnovan, kompletan osnovan alat da počnem da radim kao mehaničar za prikolice. Da, ali si ti to morao da otplatiš. Da, dobio sam, ali su skidali su me od plate, mislim, nekih dali 80 ili $40, 60, 100, tako nešto, nemam pojma, svake plate su mi skidali. I posle godinu dana taj alat je prešao u moje vlasništvo i... Inače, da, to... Ima još i dan danas ga učim, ima tu dosta... Ti dobiješ vizu na 2 godine, to je ta radna dozvola, viza, job offer na 2 godine, ti možeš samo da radiš za tu firmu, ni za koga drugog. Da, preko LMIE-a. Zavisi od vize, u svakoj vizi piše drugačije. Neke žene su dobile, na primjer, Ana kad je dolazila
Neke žene nije im pisalo ništa, a nije pisalo da ne sme da radi sa malom decom u vrtićima i kao... I ja mislim da to piše svim ženama da ne može da se radi u seks I da ne može da se školuje. I da ne mogu da se školim. Ja sam bila baš onako, zato što... Ali dobro, mi smo sad preskočili u mnogo toga. Hoću da im ispričaš, ako možeš da im ispričaš kad si poleteo i šta ti se desilo na Heathrow. Da, poletao sam 18. decembra. Sa Heathrow sam imao vezu za Vancouver. U Londonu, da. U Londonu. Tu je bio neki kolaps. Taj dan je bio neki kolaps. Sneg je bio tamo. Da, zaveo je sneg odjednom i taj autobus koji nas treba da vozi s terminala na terminal, kad sam ja sleteo, je imao udes. Mi smo tu čekali nekih 20 minuta, onda su nam rekli da idemo na drugi terminal, tu ima 30 minuta peške, pa da sednemo na onaj... To je toliko veliki aerodrom, oni imaju podzemnu železnicu svoju, znači to je, ja mislim, veličine Batajnice, iako nije veći. Ali to je strašno i onda sam ja to trčao, imao sam neki layover od sat i po vremena. I da bi ja zakasnio, pored svega toga ja zakasnim 10 minuta, se čekiram i ostanem 24 sata. Tamo, oni mene pošli na šalter, da kažu ovi, ne, morate da vidite da li će vas pustiti, idite na šalter Air Canada, ja odem na šalter Air Canada, oni mi zatvaraju ljudi do kući, to je neki, ne znam, tamo nešto bilo 4 sata, 5, po njihovom vremenu. Oni tamo, idite ovamo, ja odem tamo, oni idite, ja levo, desno, oni gotovo, otišao s kapije, nema nikog. Ja se vratim, kaže, sledeće za 24 sata imate. Let, i okrete se žena, zatvori terminal, dođite ujutro ovde, ja kažem, ko je ujutro, ne, i ništa, ja lud po aerodromu sam, nemam gde da idem, nemam nikog u Londonu, ne smeš da izađeš. Mislim, tamo je obezbeđenje, sačuvaj baš. I oni tamo videli su šta sam, ko sam, izbacivali me par puta. Ja smrzao se, oznojio se od trčanja, haos. Ništa. 19. decembar. Sveti Nikola, zaštitih putnika i pustolova. I treba da poletim, ja u kupatilu, onako znoja, kao Tom Hanks, istuširam se u jednu flašicu vrelu vodu, u drugu ladnu, sapun, zatvorim se i... Da, meni je najžešće bilo to što je meni kad mi je javio. Kaže, ja sam sve to nabacio u kantu. Kaže, šta si uradio? Kaže, ja sam majicu sve to potkošu, gaće, sve to, kaže, bacio u kantu. Rekao sam, ja ću to da kupim. Imao sam nešto mi je... Nisam teo da nosim ništa. Ne, treba da nosim prljav veš avionom. Pa jes. Prvo to, drugo, nešto mi je govorilo da skinem, da bacim sve sa sebe, da ostavim za sobom. Imao sam neku... Sveti Nikola je bio, ja sam malo religiozan. Malo. I ajde, prenese mene Sveti Nikola preko avionom, i Gospod Bog preko okeana. Dođem ja tamo, carina, izvolite ovamo, gospodine. Šta je ona, gospođa? Na carinu, kako se zove? Immigration office. Immigration office, da. Gleda, ja došao onaj tamo, i oni psiholozi su onako obučeni su ko specijalci, gleda me onaj meri. Pa me pitao dakle si, šta si, gde ideš, koja firma, ko dolazi po tebe da te kupi. Onako malo te gleda, pa malo ti se smeje, pa malo se mršti. Znaš, malo je to, prođem ja sve to, malo, boga mi, nije mi bilo sve jedno. Izađem, prekrstim se i zahvalim se Bogu i Svetom Nikoli i poljubim zemlju. Brat me čekao, odvezao me kod njega u stan, sutra ujutro me odvezao na posao. Prvi dan i tako sam krenuo, došao sam, boga mi, sa nekih 120 kg u Kanadu. I za 10 meseci, kad Jana posle došla, ja sam, boga mi, bio na 89, 87. Jesi. Dobro, on je otišao u decembru, ja sam ostala u Srbiji sa 4 male dece, u podstanarima, pa je sad tu bilo, zašto bih ja bila u podstanarima, sama sam, da li da pređem kod mojih, da li da pređem kod svekra, pa smo gledali šta je bliže zbog dece, deca su, Anđelija najstarija, ona je išla u
išli Djeca su već u Zemunu, išli u školu Pa i da, išli vrtić. su u školu i vrtić, to mi je bilo najbliže i onda, eto, ajde, kao... Da, njeni su na starom gradu, ono, da se ne bi ići ću cimali kod- prevoz. Pa jeste, da. A ja sam sa Dorčela, oni se mislim, iz Zemuna, mislim. I prešla sam kod dede, kod njegovog tate u Zemunu, on je tada imao i kola i da mi pomogne oko dece i sve. Tako da sam ja bila tamo, a ja sam ja već idem. On je tamo i ja se sad polako spremam. Prodala sam neki nameštaj, a mi samo što smo bili kupili, nismo ni imali pojma da će onda ide za Kanadu. Mi kupili nameštaj deci, to je onaj krevet na sprat, ali sa 3 kreveta što se izvlači. Zvačenja, da, 3 devojčice smo Pa imali. ne znam, pa da. Znači, Juroša beba. ludilo neko sve i ja to sve lepo, nemam što da radim s tim nameštajem, mislim, ja to prodaj to, pa onda je kao okej, od tih para idem da uradim deci pasoše, deca nemaju pasoše. Tu sam se zeznula, trebala sam da uradim što kasnije pasoše, ali to smo platili dobro ovde u Kanadi, trebalo sam što kasnije da uradim pasoše. Uradim deci pasoše, pa se preselila kod dede, deca u školu, ja po prevozima vodi jedno dete, Uroš bio beba, Uroš imao nekih tačno 9 meseci. 9 meseci. 9 meseci kad je Marko otišao. Nije, da, 9. 9 meseci, jeste, 8, januar. 9. 8 ili 9? Pa decembar 19. on je rođen. Pa da, on je u martu, kraj marta, to je to. Da, Pa da, 9. 9. Dobro. Sad smo se zvunili, nema veze. Njih 3 u školicu, u vrtić, jaslice, ona Anđelija je 1. razred. I ja sa bebom, s njim trčim po Zemunu, završavam. Mislim, meni nije bilo ništa strašno, meni to uopšte nije bilo teško. Mene su svi po Zemunu znali, ja sam nosila Uroša u kolicima, ne, Uroša u nosici, Đurđa je bila u kolicima. Ne, Đurđa je bila ne znam, više znam da sam ja imala i dete i na krkačama i u... Nisi na krkačama imali tako, nego si, ja mislim, gurala si Đurđe u kolicu, Uroša si nosila onu, kako se zove... A njih 2 su bile sa strane, jeste, on je bio tu. Na jednom trenutku sam čak i to isto, da, ima nebitno, slika. Znači haos. Ali meni to nije bilo problem, ja sam trčala u autobus i mi nismo nikad imali auto u Srbiji. Pa nismo, ja sam pozemljivao doći. Auto je meni bilo živjeli smo tamo u Srbiji, meni je bilo baš, moj otac mi je pomagao. Iako sam radio nekad i 2 posla, 3, nikad nismo imali, deca, skupo, šta znam, pošteno, ja nisam znao, ko ostali malo, da zviznem benzina, ovamo gorivo, da se snađem. Mene učili da radim i tukli me kad sam krav i kad sam lagao, tako da, A ima i ona priča. Da, ovde u Kanadi, kaže, zlostavljaju te roditelji, jesu. Jesu, baš napraviše od mene bez veze. I ništa, on je radio tamo, njemu je bilo teško na njegov način, na meni je bilo teže na drugi način. Imam jednu scenu koju neću zaboraviti, mislim dok sam živa, da je Jelica koja je imala tada 4 godine, jeste, 4 godine imala tada, da je, mislim, Marko se sa njima igra, znači to je show s njima, to su šatori, mažu se nokti, mislim, haos. I sad ona meni, dete, kaže, posle nekoliko meseci, kaže ona meni, mama, a kada ćeš ti da nađeš drugog tatu? Ja kažem, bože, dete, tata je otišao preko okeana. I ona kaže, pa, ja rekao, zašto drugog tatu, imaš ti i tvog tatu? Ona kaže, pa, ja da se igram sa nekim, meni treba tata da se ja igram sa njim. Meni je to bilo strašno. Da, kad mi to rekla, onda... Mala deca, šta mogu, prosto ne zna čovek ni roditelji šta se toj deci mota po glavi, iako ti njima pokušavaš neke stvari da objasniš. Tako da to su bile neke stvari koje stvarno nisam mogla da kažem. Pa tih 10 meseci, ja sam i Ani slao novac, ona je znala i da uštedi, Boga mi dosta novca je donala nazad. Kad je došla, ja sam bio iznenađen. Boga mi donala je par hiljada evra nazad, ja sam otišao, imali smo kredit. Ona je to morala da plaće, ja sam morao da šaljem za alimentaciju. Imamo 4 dece, ja imam 5. Imam sina, 21 godina, sad već odrasla osoba, sam svoj čovek.
I slao sam i njemu alimentaciju do 2022. godine i sve su mi to servisirali, sve i ona je došla i boga mi... Dobro, to su i prijatelji, i baka, i roditelji, su oni Pa da, gurnuli ja kad sam popoverati otišao, da, jes. I a moment, to hoću isto da kažem, znači njemu je firma platila i kartu, i vizu, i kupila mu što se kaže krevet i sve. A Marko je taj bio koji je morao da nama obezbedi, da nam sredi i vize i da nam plati sve to što je koštalo tada, pre sad, kažem, 7 godina i nešto, to je koštalo, sećam se, 150.000 dinara. Plus još neki prevodi, ne znam, diplomatska ploča tada do Beča. Ja sam imao tu sreću. To je bilo show. Imao sam tu sreću da mi firma izašla u susret. I vlasnik firme znao je da nam da kao kredit, da nam pozajmi novac. Da. Koji ćemo mi da otplaćujemo na platu, to se lepo potpiše, sve ovde veoma jasno. Da ćeš da plaćaš, da će toliko da ti bude od plate. Ja sam da, kao kredit od firme. I oni isto imaju neku svoju, interest. Neki mali interest imaju i onda ti daju kredit i ja sam digao njima da kupimo karte za papire, davao sam isto i od plate i ovo i ono i boga mi... Da, nije opet bilo tako razno. Pitali me kolege, da, kaže, za koliko ti planiraš da dovedeš porodicu? Tako sedeli jedno veče, pili. Društvo naš kao vikend, sastavili se i kao za koliko misliš da dovedeš porodicu ti, znaš sad Marko, ono, to je bilo posle 2-3 meseca, 4. Da. Pa rekao, za 1 godinu dana, znaš. Kaže, ovima ti nisi normalan. Nema šanse. Ja im kažem, samo sedite, zavalite se, društvo, i samo gledajte. I zainatim se ja i tu sam živeo, kad sam došao, živeo sam sa 2 kolega. A jednom kolegi je posle došla porodica, pre moje, pa je morao da ide. Drugi kolega je, nešto nije mu se sviđalo, pa se vratio. A ja sam, bratu mome ovama istekla renta i onda sam ja prešao s bratom da živim, bila je jedna porodica tu. Mehaničar, pa je bio vozač, pa sa ženom i sa 3 dece, jedna divna porodica. Pozdravljamo ih ovom prilikom, oni znaju ko su. Oni su pošli da se sele nazad za Srbiju, njima nije odgovaralo. I sve što su imali u stanu koji smo mi trebali da preuzmemo, kako se to kaže ovde, sablet, da preuzmemo rentu i ugovor za rentanje stana, oni su imali svo pokućstvo, sav nameštaj, kašnike, viljuške, nameštaj, televizor, peškiri, sve živo, mislim, sve je bilo novo, nije ništa bilo, kućni aparati, dečji kreveti, čak su bili devojčice, igračke, kad su došle, ima i slika, one su bile zabezehnute, te devojčice su imale od barbike, dvorac, jahtu, kabrio, sve živo, da, baš je bilo ono. I ništa. To u stvari došlo sa to što kaže ili kao dup na nošu ili kao kec na 11. Tebe on zvao. On je mene zvao i rekao je, hoćeš kaže, tebi će da dođe porodica. Stvarno setio me se čovek i hvala mu. Tu je još jedno par prijatelja učestvovalo, verovatno mu je sugerisalo. I tako se desi, njemu ode porodica. Ja i brat se uselimo tu, on je ostao, boga mi, još jedno 10 dana. Ja, bilo mi je drago da je tu sa nama, pomogu mi je za nešto malo novca, da li 1.500, 2.000 dolara smo mi uzeli, sve što je bilo u stanu, veliki televizor, kauč, kreveti, sve živo. Znači, oni su samo skupili svoje lične stvari i spakovali se i žena sa 3 dece je otišla kući, male dece otišla kući. On je ostao tu da vozi. Oni su dobili papire, oni su da radi. Dok se nije snašao, bio je kod nas i baš smo lepo proveli vreme, družili smo se i hvala mu na svemu ovom priliku. Ništa tu kreće, mislim, dođeš u Kanadu, novo okruženje. Mogu ja da kažem? Kaži. Marko nama kupuje karte. Došlo je to vreme, sredila smo mi papire, platili to sve, čekamo. Ja u Srbiji imam majku, tad u to vreme oca, sestru. I meni je bilo jako teško, zato što meni tata bio je bolestan.
Ali, nisam, prosto ne zna čovjek šta će se desiti sutra. Htjela da kažem, da. Marko nama kupuje kartu i kupuje kartu koja je bila, ja sam šokirana bila, mislim, čitam, jesam na engleskom i sve, ime od kad stigne karta, piše da je kupio za svako ponaosob, iako je Uroš bio beba, mogla sam da ga držim u krilu, 1,5 godinu dana, dete. On je kupio i za njega sedište, da ja odmorim. I čitam po karti da ja na svako sedište imam po 2 kofera. To je nas 5, po 2 kofera, to je 10. 10 Plus kofera. imam pravo da ponesem Ja za sam došao s jednim malim koferom i jednim srednjim onako. Ali karte su bile inače nešto baš super jeftine. To je bilo baš nešto onako... Nije baš super jeftino, puta 5. Pa opet je bilo dobro. Nešto si ubao ti, nešto super. Bilo je super. I ja sad razmišljam, okej, mislim, to je stvarno 10 kofera da ponesem, mislim, super. Ali onda sam ja uzela, okej, ajde, da iskoristimo neki početak u Kanadi. Ja sam spakovala sve živo. Ja sam spakovala 9 kofera. Samo vešalice što nije spakovala, ja ne znam. Spakovala sam 9 kofera i rekla sam neću da nosim ručne prtljage, mislim, deca su mala, da vučem i decu i ručne prtljage. Ja sam rekla, ja ću lepo jedan ručni prtljag da stavim deci sve to što treba, te neke preslake za svaki slučaj, one male rančiće i rekao super. Da, ja sam uzao sedište Uroša, zato što, mislim, bio je mali moj onda pelene i onda da ti ne bi morala tamo ovamo ili da spava ili će neko dete opet da se opruži. Da. Mislim, sediti u avionu koliko, 10 sati? Koliko traje leto? Ali ja sam isto išla preko Londona. Dijana stigla. Ja sam uzela preko interneta. To je meni bilo, znao sam ja, moje iskustvo, da. Šta se njemu desilo, ja sam uzela i štampala Heathrow kao mapu, da vidim ja gdje ja idem, ali ja nemam pojma. Ima aplikacija, pa da, aplikaciju isto. I neko je mene posavjetovao. Ja sam onaj wheelchair uzeo. Nije, to sam trebala, ne, to je neko, da li to je tebe neko posavjetovao? Jeste ovaj što mi je uzimao karte. Jeste. Ali ja sam to trebala da njima kažem na aerodromu Nikole Tesle, kao wheelchair, da kao imaće, zato što kao nije mi dobro, meni kao, boli me noga, ne znam ja šta, i treba mi kao taj wheelchair, kao invalidska kolica, ne. Ja sam rekla, ali pošto su oni mislili, okej, imam decu, to će doći onaj mali kao golf kart, onaj kao što dođu pa da, pošto... I tako su oni to napisali tamo Nikoli Tesli i ja okej, mislim, očekujem deca, naš mala su to deca, najstarija je imala 8 godina. I Uroš je najmlađi bi imao 1,5 godina. I mene stvarno sačeka wheelchair, znači prava invalidska kolica i ja ovako stanem ovako i gledam, rekao, da li stvarno mislite da će ova deca da trče za mnom? Rekao, ja rekao, dovedite mi, rekao, neću deca da trče za mnom, rekao, mene bole noga. Rekao, ja ne mogu, rekao, neću kako mala deca. I kao, pa nemamo, svi su ti kao, zauzeti, ti kao, kako se zove to? Golf kart, kao, Golf kart, kao, ne znam, golf, električni oni. Šatl. I kao, pa ne, kao, gospođo, koji ličite ovo ili koji idete peške? Rekao, ja nemam vremena sad, kao, treba, kao, može da sačeka, kao da morate da sačekate. I ja kontam, rekao, ja ću da zakasnim kao Marko, rekao, to da, gotovo. I rekao, ništa, rekao, recite mi gde ja trebam da idem, da ja znam kuda da idem. I oni mene usmere gde trebam da idem. Trebali smo da idemo na neki isto autobus, stigli smo mi na taj autobus. I kad smo otišli na taj drugi terminal, mene su spasili te trake. Te trake što su pokretne trake, nije ono kao staneš i onda kao možeš da stojiš, ona te kao traka vodi. Ne, nego hodeš po toj traci da bi išao brže. Pa to sam ja uradila s decom. Inače, Uroš je meni... Na traku ono kao imaš sa ravnom i onda kao ima pokretna traka, nisu ni stepenice, nego je pokretna traka. I fora je da ti hodeš po toj pokretnoj traci normalno, jer onda brže. Brže ideš. Stižeš da bi se ubrzao. A meni je Uroš bio u... To se zove ona marama. Nije kengur, nego je marama. Mislim, ima je 1,5 godina, mislim, on je sasvim bio meni okej. Ja sam njega vezala u tu maramu
Meni su oni imale samo to, pa taj rančić, ja sam imala taj mali Da, koferčić. dete od 8 godina, 6 i od 4. I ja videla tu traku, ja kažem, pred trake, kažem, deco, za ruke i trčimo. I mi smo trčale preko tih, to su nekoliko tih traka, to je toliko dugačko, to je strašno. Mi smo trčali i jedva smo stigli. Bukvalno, oni su se već ukrcavali. Ja nisam bio živ dok mi Ana nije javila da sam- su se ukrcali, ja sam se tresao ovako. Da. I avion je pritom čak i kasnio, tako da sam tu možda malo imala neku sreću, mislim, Bože prosti, nešto se isto desilo da li su se sudarili avioni na pisti, pa smo mi morali da čekamo, tad sam imala i priliku njemu da javim da smo mi u avionu i da čekamo. Sreće prati hrabri, a Bog ih čuva. Da. I ja sam stigla sa decom na kanadski aerodrom u Vancouver i to je bilo interesantno. To je već bilo je uveče, bilo je kasno. Nije bilo uveče, bilo je predveče popodne negde oko. Ali već je bilo mrak. Oktobar je bio. Mi smo došli oko 5 da vas čekamo, vi ste trebali nešto da dođete oko pola 6, ti si izašla u 7, mi smo tamo preblejali na aerodromu, svi su živi izašli iz leta sa Londona. A ja ne. Ane s decom nema. I ja, meni I ja kao već njegova priča, samo što sam ja bila sa 4 dece, bebom i koferom. I oni kao, izvolite vam u kancelariju, na imigracionu, i sad tu su kao neke stolice redovite. A vi vučeš 10 kofera, gospođa, mislim. I to, i sad u šalteri, i sad, ja sam joj dala papira što je tražila i kao, izvolite, sedite, i sad ona... Možda se preskeniraju kofere. Ona kao kuca, tu gleda mene, gleda kako se ja ponašam prema toj deci. I sad, da smo rekli da je meni pisalo na vizi da ne mogu da, to smo rekli, znači da ne mogu da radim sa decom, da ne mogu da se školujem i naravno, kao što svakoj ženi piše ovde, da ne može da radi u sex traffickingu. Da. Ja sam baš bila razočarana, sam videla da ne mogu da radim sa decom, ne mogu da se školujem, ali sam imala otvorenu radnu dozvolu, pošto je njegova viza bila za strukovna, znači, kako se to kaže, high skilled. Da. I onda ja kao supruga imam otvorenu radnu dozvolu, deca su imala studentske vize, da su mogli da se školuju zato što on radi tu. I tako je bilo, onda smo mi došli, on nas je sačekao, inače da, to je nam bilo onako, i meni i njemu je to bilo pre nego što smo došli, ti si kupio auto. Ja sam kupio auto, da. Ali, koliko si ga platio, znači nama je taj auto... $500 sam platio automobil. Da. Koji je prešao bio 140.000 nešto, 180, tako nešto bio je to Ford Windstar, to je kao kao Chrysler Voyager, kao Dodge Caravan, u to vreme, onda to je 2004. 2004. Ili 3. Tako nešto. Izuzetno veliki ver unutra, prostran i sve živo, ali je s jedne strane bio malo ulubljen tu gde je bio taj stup gde je čovjek parkirao, malo je nezgodno. I on nije ni bitno, ali je bio auto dobar, ja sam tu zamenio kočnice, gume, tako izašlo je na nekih 1000, stvarno auto nas je služio, ja sam menjao tu ulje, sve redovno i auto nas je služio, boga mi, dobrih nekih godina i po dana. Moj brat je već imao automobil, mi smo došli, ima neki SUV, Fordov, mi smo došli po Anu i po decu, čekali smo dugo i onda je Ana izašla s decom. To je bilo 10 kofera na 2 kolica, 3. I ona to gurala, deca kad su me videla, sve su pobacala, potrčala, ja sam klekao, raširio ruke, oborili su me na patos, to je bilo vrištanje, plakanje, sreća, radost. I ništa, Ana, idemo ka parkingu i ja otvoram vrata, ona je sela, njoj su oči bile ovako, sam me gledala okolo. Nikad pre toga nismo imali auto, pomagao me moj otac i njen otac dok smo bili tamo u Srbiji, nismo mogli da se izborimo i jedno smo se prilikom sedeli i ja sam rekao, muka mi je više. Počeo da plačem. I ona je, šta je, ja kažem, muka mi je više, zdrav sam, prav sam, imam obe ruke, obe noge, 10 prstiju, niti sam glup, niti sam mentol, radan sam, vredan, hoću da uspem, razumeš, nije mi... Ne znam šta se dešava, muka mi je više da mi je rekao tvoj otac i moj izdržavaju, rekao da je sreće, pa da mi možemo njih da pomognemo, a ne oni nas, tako bi trebalo da bude. I eto, Bogu hvala po Božjoj volji,
tako sve nekako je bilo. Bilo je, pa dobro, koji svaki put. Bilo je iskušenja i lepih trenutaka i ružnih i... Dobro, to je bilo pre 7 godina. Ja sam došla, znači, posle 10 meseci. Da. Deca su Meni je bilo krenula u teško, da. školu. Meni je bilo teško, ja sam bio malo propio, pa sam evo sad će koliko, 3-4 godine će sad skoro, kako ne pijem. Da, 4 godine će uskoro. Da, bude teško, mislim, dođu ljudi, onda i promeni se kultura i sredina i nerazumevanje i strah i covid i svašta nešto se izdešavalo. Gde ti radiš neku noćnu smenu, ne viđaš porodicu, viđaš decu samo vikendom. Onako malo je bilo I treba čovjek izrazita da situacija. bude... Ne kažem da ti nisi bio jak. Mislim, niti ni ja, nego prosto strana zemlja, sve ima svoje. Moraš da budeš rešen, da hoćeš da uspeš, ljudi, obično, koji ne prođu sa papirima, to su pričali i ovi drugi blogeri, koje strašno poštujemo, Milica i Sloba, život u Kanadi ženskog ugla. Neki ljudi dođu ljudi iz različitih pobuda, neko dođe da zaradi pare i da ode za 2 godine, neko dođe, eto, ne znam, da se oženi za papire, da neko dođe na radnu dozvolu da radi, nekom nije u interesu uopšte da, a neko se preseli. I mi smo rešeni bili da se preselimo. Pa dobro, mislim, ja nisam očekivala da se ode pa pare beru na drvetu i da je ovde sve sjajno i potpuno. Mi smo samo težili za nekim potpuno normalnim životom. Da, sistem je u redu, mislim. Da. Uređen je i sve, mislim, nas nikad država nešto nije ni stiskala, ni pritiskala, i uvek je sve bilo okej što se s te strane stiče, ali pretežno ljudi, znaš, ja to sam teo da kažem, ljudi kojima ne prođu vize, koje ne prođu zbog neke provere, ili nisu zadovoljili na poslu, ili ima je teško pa se vrate, ne mogu da izdrže, bio jedan kolega, nije mogo da izdrži što je bio razvojen od supruge i od porodice, i onda se desi, vrate se i on tako pričaju, joj, Kanada ne valja ovo, ne valja ono. U principu, posao kad sam došao bio mi je okej, radio sam i gore poslove u životu, teže. Nije bilo lako. Kaže, došao sam sa 120 kilana kad je došla, ja sam imao 87. A ja sam imala sad ovoliko koliko sad imam, kad je on otišao. I isto kad sam došla posle 10 meseci, bila sam mnogo mšavija. A sad Dobro, ja kako sam smo napušao počeli da jedemo 93, kanadsku hranu, kanadsku hranu. Dobro, jedemo i srpsku hranu. Srpski se hranimo koliko možemo. Jeli, da nas želja min. U principu, bili smo u Vancouveru, tamo smo bili. 2 godine i 3 2 meseca. godine i pošto je njegova viza trajala 2 godine, ističe viza. 2019. Kraj 2019. Ja predajem za Provincial Nominee program koji treba da me lansira na koji dobijam poene dodatne za PR. U međuvremenu položim engleski za poene za taj PR, permanent resident, za stalnu radnu dozvolu. Stalnu boravišnu vizu. Završim to, završim recil. Još neki isto tako sertifikate kako bi podigao, da, skupim poene iz Srbije. Odem da položim, opet dobijem poene, međutim desilo se neko... Nije se ništa desilo. Bili su neki reizbori, su bili izbori ovde, ne znam. U BC-u i onda su to stopirali. Ali šta je isto što je interesantno po provincijama? Najnaseljeniji su Ontario, Vancouver, sad je isto najnaseljeniji Alberta i onda to oni nekako pokušavaju da naprave balans. U tom trenutku, kad smo mi trebali da predajemo, Vancouver i BC, British Columbia, je podizala toliko maksimalno te poene jer je bila prezasićena sa ljudima i onda su gledali da ljudi da se sele, da ili se vraćaju. Izbori su bili, nije se znao šta će da bude, bila je pauzirana, taj program je bio pauziran, kao sad što je pauziran, što će da ga pauziraju. I mi smo predali za extension, to da se nam se produži viza. Na 6 meseci. Na 6 meseci. Da bi mogli da završimo to i da bi nam stigo taj
Da Da predamo nam sve za pijacu. dođe. Izađemo, to se zove flag pool, izađemo na... Ne, čekaj, izvini što te prekidam, nemoj se ljutiš. Nego, smo mi predali za taj extension. Ali mi ga nismo čekali. Kreće 2020. godina. Svi znaju šta kreće 2020. godine. Kreće COVID. Tako je. I dešava se to da mi treba da čekamo. Samo što je krenuo COVID. Još nisu ni uveli te neke mere. Bila uvela mere da se pere ruke. I da ne stojimo u grupama. I tebi firma ponudi kao, pošto... Zato što jedan čovek nije prošao proveru ovde, dolazili su Srbi. Isto su dolazili raditi za tu firmu, ali u provinciji Manitoba da isto imaju drugi branch. Jedan nije prošao i onda je ostala tajna otvorena. Gazda mi je rekao, možda ideš kući pa ćemo te zvati, kao što zovu i ostale druge. Ti odeš kući, budeš 3-4 meseca, kad ti izađe to, oni ti opet kupe kartu, ti dođeš. Ali mi nismo da rizikujemo opet nama vize i sve. Zbog dece da ne bi to, ako može nešto drugo. Čovjek mi izašao u susret, rekao je imaš u Manitobi Winnipeg, ja sam rekao može sve, samo da se opet ne cimamo. I ajde, dođemo ovde, onda sve ispočetka. Sve i pospočetka, znači kao da je... Celi migracijani program, kao da si 2,5 godine bacio u WC šolju ako povukao vodu. Dakle, 2 godine i 3 meseca. Mi smo došli u Manitobu. I tu je bilo stresa, jurnjave papira, onda zove i naši roditelji da nam tamo i vade u Srbiju, u Supu. Ponovo sve. A čovjek me zove taj za papire, zove me, kaže, treba nam to do kraja nedelje. A taj neka potvrda u Sup da se ode, to se plati, onda ode ćale, zato što on može. Kao roditelj. Jer roditelj može da ode. I onda se to čeka, boga mi, 4-5 radnih dana. Sad to treba pošalje poštom. Da to stigne, to je nedelju dana i naš čovjek mi kaže to treba za nedelju dana. Dobro, u svakom slučaju mi smo uradili taj flag pool, tu morate da izađete iz države i da se vratite da bi dobili vizu. Mi smo tada i završili tu kao biometriju, da dajemo otiske, ja i Marko, to je super što smo odradili. Posle nam to I mi smo to otišli i tad smo, bili smo u Americi samo par sati. To jest, ni toliko koliko, 20 minuta, samo dok smo napravili krug. Kako 20 minuta bili smo 20 minuta pa ako misliš samo na smo šalteru. napravili krug. Da odemo sa jednog šaltera da se vratimo na drugi. To smo sve završili, bili smo dosta dugo na toj granici, baš su bili jako strogi. I to je bilo to, Markos i ja smo se bukvalno pakovali, pa ne znam, 5 do 7 dana, mi čak i manje. Njemu je firma obezbedila trailer kao prikolicu. Kontejner, da, koje me čarđovali i to sam isto morao da otplatim isto kao karte. Da, ali opet bilo mnogo jeftinije. Kao karti, alat, da. Da, oni su mu rekli, ok, imaš trailer i Marko išao. Preselimo se u Manitobu 23. marta na ćerki. Nije ni bitno, da. I onda stigli, ali stvari na kontejneru i sve ostalo. Ne. Sem ručnog prtljaga i prtljaga koji smo poneli sa sobom, treba tek da dođe za 10 dana. Umeđu vremenu COVID meni naložio da ostanem kući 2 nedelje. Da, mi smo bili na aerodromu da idemo za Winnipeg ovde. Tebe je gazda direktno zvao i rekao je mora karantin. Mora karantin i da mi neće biti toka plata ko što su mi obećali. Da mora da bude niža, provincija, kako to već ide. I dolazimo ovde, opet sve iz početka. Novo okruženje, novi ljudi, trebaš da se uklopiš. COVID, sediš kući, porodica, deca, ne izlaze nigde. Nervozna, nema namještaja, nema ničega. Što ja kažem, grizu zidove, spavali smo te stepenice. Ovdje došao jedan prijatelj, kolega, pomogao je. Jeste, stvarno, hvala im puno. Hvala im puno, oni supruga, ovom prilikom ih pozdravljamo. Oni se nalaze u Vermontonu. Da. Trenutno. I došli su, doneli nam dušek, jedan ogroman king size na naduvavanje, mi smo imali, ja sam sutra dan otišao, kupio sam neki Queen, raspakovali se, otišli su tu negde, nije da, boga mi ni blizu, otišli su, kupili su deci picu, Jelici su doneli tortu, rođendan je bio, jesu oni doneli tortu? Ne, mislim, išli ste vas dvoje, ste otišli do Walmarta ili tako nešto, kupio si tortu. Žena mi donala džezu za kafu, šou. Da, oni su doneli, džezu, skuvali kafu, picu. Otišli, ja sam rekao, joj, dete rođendan, on je seo, vozio me, nije on znao tu
gde je taj Walmart u tom mestu, show program. I onda smo ništa sedeli tu 10 dana. Ja sa Krišom izlazio po namernice, ovamo do Canadian Tire-a, onoga je kupio kona kolica, kao vagon, ono na rasklapanje. Zima, ono, Marto, ali boga mi ladno, ovde Manitoba, Da, bilo ti Vuci. isto veselo. Ja sam, moment je bio, to smo samo jedan deo preskočili. Nisam imao auto, prodao sam. Dolazimo za Winnipeg, znači nameštaj nam je u putu, nemamo auto, našeg žuću smo prodali za $300, onako na brzinu. Baš nam ono bilo nam je, da smo znali da ga strpamo u onaj trailer, ali... U onaj kontejner, da sam ga strpao i da sam unutra ugurao stvari. Bilo bi super. Ali ajde. Nemamo auto i to sve. Ja preko 43 interneta kilometra. tražim gde ćemo da se smestimo kada dođemo. To je isto bio jako veliki izazov. Tražili smo stanove preko interneta, onda je njegov, to jest gazdin sin, on je bio ovde menadžer, kako se to kaže, za ovu branch ovde u Manitobi, u Winnipegu. On je čak otišao sa svojom suprugom u neku kuću da vidi da li to sve ok, da napravi aplikaciju za nas. Ništa toga nije bilo kako treba i ja rekao, ajde idemo na najsigurnije, pošaljamo neko... Nisam imao onda dobro kreditni biro i to, i kartice, deca, ovo, nisam znao, nisam kapirao sistem kako funkcioniše to. Sa bankama i... A onda pritom u Vancouveru, gde samo pada kiša i da nema možda snega ništa, specijalno to padne sneg, 1-2 dana, sve stane, za 3 dana se otopi. Totalno drugačija garderoba, može da se Ja sam išla u Duksu, u zima bila Duksu, sam išla napolje, meni nije bila potrebna jakna uopšte u Vancouveru. Mi dolazimo ovde, sneg. Sneg je bio, ali onako krenuo da se otapa, ali je bio sneg. Ja sam našla tu neku kao kuću, townhouse, da se mi uselimo u to, mi smo to već hvatili. 43 kilometra od radnog mesta. Znači, taj kolega koji je došao da nam pomogne, on je dolazio, boga mi, dobrih 7-10 dana, vozio me. Znači, 40 kilometra od radnog mesta, a on je još dalje od radnog mesta na drugu stranu. Skroz nekih 20-ak. On je svaki dan čovjek prelazio 120 km. Vozio me, nije mi tražio pare za gorivo nikad. I stvarno, ne znam što. Ne mogu da mu se zahvalim dok sam živ. To je jedno prijateljstvo, eto, ostalo. Da, onda si uzeo, dobro, to snašli smo se mi posle za auto i sve. I tad sam i ja počela da vozim. Pa je Ana počela da vozi. Jer sam morala. Pa smo kupili još jedan auto. Jer sam ja išao na posao 40 km, ostale kuće s decom. To je zima, tamo je, boga mi, bilo i -25, -27, zaveje. Da. I onda deca idu ujutru u školu, ona popodne mora da ih pokupi iz škole. Dok si na poslu. Da, imali smo nekog Chryslera, pa sam ja posle kupio ovog Dodge Caravana. I dalje danas imamo Caravana. Da, to je tek priča, kredit. Došli smo, imigranti, nemamo dobar kreditni skor, nemamo radnu dozvolu. Da, jer ne važi se ništa odande. Automatski nemaš pokriće, nisi kreditno sposoban toliko i samim tim ti je veća kamata. Tako da, otplatili smo ga, sad smo uzeli drugi auto i... U svakom slučaju... Svi imamo, radimo. Da samo završimo, eto čisto da stavim tačku gde smo sada trenutno. Bili smo nekih godinu dana smo bili u tom, to je van grada, on je putovao jako dugo, 45 minuta se samo trebao da putuješ do posla, tako? 35 minuta, 38, kako 40. Tamo smo bili godinu dana i odlučili smo da se preselimo, pošto ovde su ugovori na godinu dana kada iznajmljujete stan. Uglavnom, je Marko, bivši kolega, to su mu u stvari rekli kolege, da taj bivši kolega radi, da ima zgradu, da radi kao resident manager, to je kao upravnik zgrade, caretaker, da pitamo njega da li možda ima neki stan da ima da se iznajmljuje, pošto je bio ovde, da kažemo, nije centar Winnipega, da li da je u Winnipegu. Bio COVID, strašili smo se, bilo je skupo, tamo se plaćala i struja, i voda, i internet, i sve, i trošiš gorivo, 84 km svaki dan, tamo i nazad. I, znači, iz trosobne kuće, podrum,
dole Garaža gore, zatvorena. sve, balkon, sve, prelazimo u dvosoban stan, deca u dve sobe, ja imam spavam u dnevnoj sobi, to nije bilo... Spavali smo gde je ko stigao. Pa da. I prešli smo ovde, ja sam tražila, bila sam u potrazi za poslom, COVID, što kaže Marko, istrošili smo se sve i tamo smo baš bili skupo plaćali tu rentu. I ponudi nam isto on da radim za tu firmu koju sad i dalje dan danas radim posle, eto, 4 godine. 3,5, tako? 3,5 godine. Tako. Da, u maju bilo 3, da, 3, 4. 2001. Da, ponudio je posao smo čistačice. došli, sad je već 4 godine. I Ponuditi posao posle čistačice. da radim, da čistim, to su kao kad se ulazi i izlazi iz stanova, da se čisti, da se, ne znam, čiste zgrade i tako dalje. I on je već čovek bio i kupio kuću i sve, planirao da se seli, otišli su na odmor, kao hoćeš da me menjaš, ja sam ga menjala tu 2 nedelje. Firma se isto oduševila kako se sve brzo snašla, inače ja sam se bila Po dobroj vrednosti radila, čistila si te stanove i po drugim znala sam zgradama. ja engleski kad smo došli nešto osnovno. Da. Ajde, snalazila sam se sve, ja sam tu Nije sama. osnovno, bilo si ti dobro, Pa, ja sam okej. bio onako. Ali opet bila sam nesigurna u sebe, sad treba da zamenim čoveka na 2 nedelje, to su mailovi, to je bilo show meni, da se Teško je snalazi s s ljudima majstorima i raditi. sve. Pa mislim, ja imam tebe, 4 dece, kako je teško. A i to što kažem. I ja sam tu njega zamenila, on je nešto tu rekao, ja više ne želim da radi taj posao, hoće da se čovek oseli, da ima u kuću, da ide u svoju kuću. Posle par meseci, da. Da, i Valjda je posle par meseci. sam sebi složio priču u glavi i rešio da se preseli u kuću. Da, i pitao mene da li sam ja zainteresovana da radim ovaj posao i ja sam rekla da jesam. I tako je se napravila ta tranzicija. Hvala mu i zahvaljujemo mi se puno na ovom prilikom, na svemu. I preuzela sam da budem caretaker i mi smo i dan danas ovde. Marko je umeđu vremenu, kad smo dobili, pošto smo pre 2 godine dobili papire, to ću vam pričati, mislim, možda bi sad vam kažem, u stvari to je isto vezano za put u Kanadi Pa dobro, ovde. da, to ćemo jednom drugom prilikom napraviti tematske videe o tome, o mojim poslovima ovde u Kanadi, o Aninim poslovima. Isto, ja i sad u mom poslu i u Vancouveru, Ovo je trenutak u kojoj se nalazim je 3. firma i nadam se da ću tu da ostanem do penzije. A ja kao ću što sam vam rekla. pričati eventualno priče, mislim, mala deca, kako da sam se snalazila za posao u Pa Vancouveru. da, pričamo video o školi, o Ovdje. školstvu, o obrazovanju. Da, ali taj moment isto da smo mi, tek sad pre 2 godine smo mi dobili PR, jer kažemo tamo nismo sredili posle 2 godine, došli smo ovde sve iz početka, COVID, i sad tu su bili isticanje pasoša za najmlađe dete, pa onda... Da, bilo je tu istisne među vremenu, njemu to ćete da pasoš. vam pravimo video, kako se zove, sve je to bilo putovanje odavde iz Manitobe, iz Winnipega se letelo za Toronto, išao sam ja sa Urošem, prvo pa je onda Ana išla sa sve 3 devojke, išla tamo, pa sam onda ja išao posle za moj pasoš. Da, ne, išla si prvo ti po ja sa devojkama, sigurno, Ne, ja sam bio zadnji. jel da? Moguće. Da, prvo sam ja išao sa Urošem, pa si ti išla sa devojkama. Pa si onda ti išla. Da. U svakom slučaju jeste, Sve da. su tu povratne avionske karte odavde do Toronto koje vam niko ne plaća, sve morate sami. Da. Tako da, mislim, u principu, Bogu hvala, sve se završilo kako treba. Tu smo gde smo, da vam prinesemo naše iskustva, našu priču u Kanadi iz našeg Mi ugla. smo onako saželi koliko smo mogli, malo smo preterali sa opet minutažom, jer je prosto nemoguće toliko Tako da ćemo i da emocije su raščlanimo. se pomešali, pola toga smo i zaboravili. Ma sve to smo dok pričamo probali sad pa ti se preskočili. vraća. Sve da vraća ti se i onda skreneš malo priču, ali... Da. Ali u svakom slučaju mi smo zadovoljni, drago nam je što smo ovde i Bogu hvala, ja mislim da nas je put naveo da dođemo ovde zbog dece, zbog Uroša, to ćemo pričati nekom drugom prilikom. I eto, nadam se da vam nismo bili dosadni, tako da... Gledamo se u sljedećem videu, zapratite nas ko nije, like, subscribe i zvonce, stavite ne neki košta vas komentar. ništa. Stavite Da. neki komentar što biste voljeli da čujete, o čemu biste voljeli da napravimo video. Da, i ako možemo nešto da vam odgovorimo u komentarima, možda što smo preskočili, možda nije bilo nešto Ako vas nije bilo nešto jasno. interesuje, pitajte slobodno, sve kritike,
su Dobrodošli. dobrodošli. Mi smo vam ispričali Pomoći nam naš... da se razvijamo. Da, mi smo prosto ispričali našu priču. Nadam se da kažem još jedan put da vam nismo bili dosadni. I eto. Like, share, subscribe i ćao. Preporučite nas. Ćao. Ćao.